Halo, Halo, Toni. gde si, brate? Toni, nisi mi se javio 11 dana od kako su te Da, kidnapovali. brate. A si Da, lud. brate. Inače, čuju te ljudi na live-u. A si lud, brate. Što mi se ne javljaš? Ja rekao, šta se s tobom dešava? Brate, kako da se javim, brate, meni nije do života, bato, ja sam sav, brate, predstavljen, istraumiran. Znači, buraz, ne možeš ni da izađeš na ulicu, a? Ma, izađem ja na ulicu, buraz, ali, brate, mislim, ne pošem se ja njih, nego imam te traume zbog svega toga što se desilo, razumeš? Zbog jepekovanja, da. Da, imam traume zbog toga i mnogo sam razočaran zašto sam ja došao u četvrtak da prespam u Beograd i da idem u petak tamo, znaš, 80-90 km od Beograda u bolnicu. Javio sam se tamo, rekao su mi da dođem i eto, to mi se desilo i bio sam u šumi da pišam i eto, napali su me i... Išao si da pišaš u šumi i nestao si? Da, brate, i zato sam razočaran što nisam očeo na operaciju i sad sam se istraumirao, izgubio sam i volju, bio sam sa nekom sa Flepijem tamo snimao u Bačkoj Palanci, nije mi pomogao ni onaj klub što me vodio, ništa. Znači, totalno si ono što se kaže u autu, ne znaš i sam šta ti se dešava. Ne znam, Buraza, vidim tu svašta neko nešto jede govna za mene i gde su ti svi ljudi, Buraz? Gde su svi ti jaki ljudi? Gde su svi ti jaki youtuberi da komentarišu nešto? Vidim da su nešto zanemili. Pa šta ih je obuzala ih Omerta? Omerta, vidim da su sad toliko rečiti, da toliko znaju da pričaju, da nešto pričaju da je neko digitalac, da je neko retardiran, da je neko bolestan, da je neko jadnik. Pa taj jadnik je ispod čovek. Evo, pita neki dečko, pa kako su oni znali da je Toni u šumi? Otkud ja znam kako su oni znali, Boraz? Da. Otkud sam ja znao, Boraz? Ja sam išao ulicom i krenuo da pišam i da se presvučem tu, pošto sam posle toga planirao da idem za apartman i samo su mi prišli sa fantomkama i to mi se desilo što mi se desilo i jebi ga. Sunce ti jebem, strašno. Ja sam morao da ispoštem tu stranu. Jesi dobro, Toni? Ne, jesam, brate, ali ne mogu o tome mnogo da pričam, ali kažem ti, ja sam ispoštao tu stranu da ne bi stradao i da mi se nešto ne bi desilo. Tako da sam bolje što sam tako postupio, ja sam počeo da se kurčim i da se mangupiram, gde je moglo da me to košta, razumeš? Ja ne mogu da ti pričam, brate. Strašno, brate, strašno. Kad ideš, Toni, na tu operaciju? Ja sam trebao da izletim iz škola, da izletim, a nisam uspeo ni to. A kad ideš na operaciju? Pa sad čim mi bude malo bolje, brate, ići ću, pošto sad imam i mnogo velikih finansijskih problema, zato što ja sam bio obezbedio nakon onoga svega i još neke pare, da ostavim kući i da lepo odem, da se operišem, da se vratim kući, da imam za hranu, da imam za sve dok to ne prođe. Tako da mi se ovo izdešavalo, ja sam se isto mirao, vratio sam se kući i tako da... A samo mi je, vidi, razočaran sam, ako neko da glavu za nekoga i neko ispašta zbog nekoga, zašto taj neko ne kaže, Toni, nisi ti ja sam od sad i dalje podrška, nego ti treba nešto, brate moj, desilo si se to, ti trebaju neke pare, brate, ideš na operaciju, kad izađeš da imaš, ti si zbog mene, ti si branio mene, Buraz, ti si za mene skočio, Buraz, ti si zbog mene mogao da dobiješ teške povrede po telu, mogu si da stradaš zbog mene. Niko se ne javlja, Buraz. Niko se ne javlja kad je teško, to je uvek tako, Buraz, takvi su ljudi. Svako gleda svoju korist, mislim, to je... Slušaj, imaš podršku mene, ne treba meni podrška tvoja, Buraz. Meni je trebala tvoja podrška kad sam ja snimio to ko je zapalio bakijato, kao puše mi kurac, kao pojeće ga ulica. Ne bi ja to snimio, znaš, nego sam snimio zato što sam ja bio brat, a sva ta njegova braća rođena i ti njegovi prijatelji koje vodi u Babarogu i u Botegu, čekaj sad ću da ti kažem. Šta s njima? Šta sa bakinim drugarima? Ne, kao sve te koje vodi, brate, u restorane i ovo ono, gde su oni bili, Buraz? Gde su oni bili da stanu za njega, Buraz, da kažu, elo, ko je zapalio, sad ćemo mi njih da navatamo, mi smo nači. Mislim, nije sad hejt, nemoj da ti misliš da je hejt, nije hejt. Samo mi je krivo, Buraz, šta sam ja sve preživeo i da se to sve... Chat, jedno W za brata Tonija, bitno je da budeš dobro sad psihički, malo iskuliraj, brate,
prođe sve to, između ostalog ti nisi ni kriv ni dužan, tako da... Evo, ljudi kod mene u live-u ti pružaju podršku, da znaš, tako da eto, nemoj da se brineš. Ja nisam zlonamjerno to radio, ti znaš kao što bi odbranio tebe, ko mi čini, ko je dobar prema meni, tako sam odbranio i njega što mi je činio, što je bio uz mene, ali jebi ga, eto, to je mene koštalo, vidim da se on zabrinuo za mene, da se on sikira za mene, okej, brate, pa pozoveš me, brate, ajde idemo u restoran, da popričamo, da vidimo šta je to, jel imaš neki svojih sad problema, desilo ti se to, ti si se sad povukao, uplašio i sve to. Nema nikoga, Buraz. Znači, podrška, ako ima podršku, to treba da bude moralna. Ne mora bude financijska, bude moralna, lično. A ne, imaš Toni podršku moju, zabrinuo sam se za Tonija. Pa da se zabrinuo za Tonija, dođeš kod Tonija, pitaš kako si, brate, ne treba... A što se meni nisi Toni javljao, nisi mi se javljao... Zato što sam se plašio, Buraz, svakoga se plašio, Buraz. Se nikome ne verujem danas, zato što se to meni desilo. Nije se to desilo ni Baki, ni Goldenitu, ni Simiju, ni Janku, ni Mateju Laziću, niti Čodi, niti... A jel znaš zašto se tebi to desilo? Zato što si Toni malo mnogo dostupan, zato što ti si previše na mestima, previše se krećeš na mestima gde su, kako da kažem, znaš, ono kao... Da. Ti kontaš ti blejiš tu u galeriji, svi znaju gde si, ovo, ono i tako na nekim mestima. Da, ne blejam u galeriji, nego sam dostupan ulici. I onda, pošto sam ja dostupan ulici, pošto se ja magupiram, branim Baku, sad dođi vamo da ti, pošto braniš Baku, da pošleš Baki, razumeš, poruku. I ti pošleš Baki poruku i na kraju zbog toga doživiš traume i doživiš svašta nešto što niko neće saznati i nikad neće niko... Probaj, Toni, da ideš malo kod psihijatra da iskuliraš, da te malo savjetuje možda za neke stvari. Moja duša zna kako je meni i šta sam ja prošla, to neće niko znati, to samo moja duša i Bog. I oni. Oni, ja i Bog znaju.